Spremamo jedan turski kolač, nismo ga spremili na kanalu. A to je jedan lep čokoladni kolač, mokri kolač se zove. Pardon. I potrebne su nam tri jaja. Ja pravim neke pola mere, znači možete odmah to povećati, kolač je jako lep i sočan, fantastičan, ali fantastičan. Tri jaja, tu ide neki 150 grama šećera, ja ću staviti samo tri kašike, zato što je preliv isto jako sladak. Znači idemo tri jaja umutiti sa tri kašike šećera. Umutili smo bilansa, dodajemo 200 grama brašna, dve kašike kakaa i jedna kašika griza i jedan prašak za pecivo. Ja sad ovdje imam dve kesice po pola, pa ću to iskoristiti da ne ćemo malo izmiješati. Zatim ćemo prosijati. Meni je osito nešto zaglavljuje. Dobro, dodajemo 100 ml ulja maslinovog, može i ovog običnog, i dodajemo 3 žumanca. Sad ćemo to sve to lagano, fino izmiješati. Imate sve mere sad. Ako me pratite, normalno onda ide i mlijeko. Samo da vidim tačno koliko tu ide mlijeka. Ulje. Pola šolice. Znači to je to tačno koliko sam sipala. Sad će biti ono pravo. Vidite, to je pravi recept. Kada ga tačno ubodete. Prodrmamo ga, ide u rebnu na 200 stepeni 30 minuta. Dok nam se kolač peče, napravimo preliv. Lonče od 200 ml. Dva lončeta mlijeka. 100 grama čokolade. I ja ću dodati neku još malo mlečnu čokoladu. Znači baš će biti bogata. U to možete dodati i šećera po želji. Ide tu i jedna pola lončeta šećera, znači pola od 200 grama. Znači pola lončeta šećera ide. Ukoliko želite, ja neću pošto je čokolada slatka. Idemo to provreti. Čim nam se kolač ispeče, prelećemo sa ovim čokoladnim mlijekom.
Dragi moji, evo to je današnji recept. Znači, današnji preliveni kolač, odnosno mokri kolač. Turska jedna poslastica, čokoladna, fantastična, jako, jako dobra. Znači, to je jedan pravi desert kojima ne možete odoleti. Kad krenete da jedete, au, zaista vrhunsko. Otkida. Ma otkida. Šta tu može da fali, čoveče? Savio čokolade. Savio čokolade. Svi ljubitelji čokoladne poslastice. Pravi, pravi desert u koje ćete degustirati. Vrhunsko. Pozdravljam sa kanala. Čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Nekom novom idejom da se zasladite ili da već šta. A vi nas pratite, nemojte nas zaboraviti sutra ujutru, na isto mjesto, isto vrijeme. Dođite da se opet družimo. Napišite nam komentar, nemojte nas zaboraviti da nas lajkujete. I normalno, svi vi koji se švercujete, hajde, pomozite nam da napreduje kanal. Budite tako dobri i ljubazni, pa se prijavite besplatno na kanal, subscribe, imate u samom desnom uglu skroz, vidjet ćete, prstićem taknite to, jedva se vidi, sitno, malo crveno, taknite ga i evo, postali ste deo velike zajednice, velikog kanala, ništa vas to neće koštati, a nama ćete pomoći da napredujemo i osvojimo tih pola miliona. Pratilaca. Hvala vam na gledanju, hvala što nas pratite, što nam verujete i isprobavate naše recepte. Mi ćemo i dalje da se trudimo da svako jutro obezbedimo nov recept. Eto, to je sve za danas. Hvala vam još jednom i vi vas, vaša majka.